Došao sam danas u Obrenovac, želeo sam da obiđem u ulicu u kojoj mi je Čučković dosta puta i čitava uprava opštine Obrenovac govorila koliko je važna. Nije ona predugačka, ima nekih 600-700 metara, ali je strateški važna za pitanje saobraćaja ovde Obrenovačkog i pre svega bezbednosti dece koje idu u školu Jovan Jovanović Zmajko, se nalazi nedaliko odavde, jer praktično sa ovih 600-700 metara Tamnavske ulice se pravi taj početak nekoj vrste unutrašnjeg prstena, a sad smo razgovarali da postoji mogućnost da se skroz zatvori, jel tako, sutra, i da se izmesti taj teški saobraćaj, transport koji je do juče prolazio, evo, bukvalno tu nedaleko od škole, a sa druge strane rasteretili smo i tu ulicu upravo Ljube Nenadovića, koja je praktično do sada bila jedini način kuda se prolazilo. I razgovarali smo sad malo i o nekim drugim stvarima, razgovarali smo o novim parking mestima, evo, nekih novih 500 parking mesta, koliko sam razumeo, se radi u Obrenovcu, jer smo mi smo u Beogradu u posljednjih godinu i po dve dana otvorili mogućnost za nekih novih 2600 parking mesta i ta saobraćajna rešenja moraju da budu prioritet svake lokalne vlasti, pa i ovde u Obrenovcu. Obrenovac se gradi, Obrenovac postaje sve više jedna ozbiljna urbana sredina. Na kraju krajeva sada više puta kad dolazim ovde, dolazim preko normalno Novog Beograda i ovog kraka koji je izgrađen. I danas živeti u Obrenovcu, raditi recimo na Novom Beogradu vam je jednostavnije nego živeti na Karaburmi, raditi na Novom Beogradu. Prosto stižete za 15-20 minuta. Što je prosto neverovatno. To su stvari koje valjda ni ne primećujemo, jer postaju naša realnost. E tako i ova ovde. Koliko god možda delovala beznačajno, nije beznačajno, izuzetno je važno, i zato sam želeo da je obiđem, kao i mnoge druge stvari. Vidjet ćemo kako ide i kojom dinamikom tamo napreduje ono što sam prošli put pijaca, i atletski i pijaca, tako je. Čučko je zapoz atletski čovjek, a atletski isto. I da jednostavno sve stvari o kojima smo govorili da moraju da nešto ide boljom dinamikom, nešto sporijom, ali od nijedne stvari nećemo da odustanemo, zato što su to sve stvari važne za svakodnevni život Beograđana, u ovom slučaju Obrenovčana. Koliko sam shvatio, u sklopu ovog ugovora u planu da se uradi saobraćajnica S39, gde rešavamo trenutno imovinske pravne odnose, a završili smo tu S33 saobraćajnicu u centru grada, koja povezuje direktno autobusku stanicu i centar za socijalni rad, koja je takođe izuzetno važna. Tako da nastavljamo da radimo, da dobijamo inpute i što kvalitetnije informacije od ljudi koji žive ovde, kako oni koji vode Obrenovac, tako i onih naravno koji ovde žive na razne načine, i trudimo se da, tome sam govorio pre dve godine kad sam, ili nešto više od dve godine kad sam došao na mesto gradonačelnika, da ljudi koji žive u beogradskim rubnim opštinama ili prigradskim, kako god ih nazvali, percepcija života u njima nakon korone se značajno promenila, jer je počela više da se ceni ta kuća i okućnice i dvorište i širina i vazduh svež. Poboljšavanjem infrastrukture i omogućavanjem da imaju elementarne stvari sa drugog tog infrastrukturnog aspekta koji postoje u urbanim delovima Beograda, te sredine postaju čak daleko interesantnije i poželjnije za jedan normalni i kvalitetan život nego urbane gradske sredine. I to sada nije moja prazna priča, to je sada činjenica. I ja verujem da će, jer to jeste trend svugde u svetu, da ljudi koji mogu to sebi da priušte, nekada je bilo, ne mogu da priuštim sebi da živim u centru grada, pa živim negde u nekoj prigradskoj ili opštini na obodima grada, uskoro će biti obrnuto. Neće moći da se priušti da se ima, da živite negde, recimo kao što je Obrenovac, gde ste bukvalno za 15-20 minuta u Beogradu, a imate ipak jednu drugu vrstu i životne dinamike koja danas u urbanim sredinama zaista ubija. Nastavit ćemo, ja verujem da će beogradske, naravno sa završetkom putne i komunalne infrastrukture po pitanju mnogih stvari, zgradnjom vrtića, škola, sportskih sadržaja, da će Obrenovac kao i mnogi drugi beogradski obod, opštine na obodima grada, prigradske opštine, daleko, daleko
u periodu ispred nas biti primamljivije, interesantnije i zastupljenije u broju ljudi koji se budu odlučivali u njima da žive.